Dešava se bura u javnosti zbog objave patrijarha Porfirija u kojoj optužuje direktore pojedinih škola da obeshrabruju decu da pohađaju veronauku. Zapretio je da će objaviti imena direktora i škola koje, kako kaže, diskriminišu učenike. Da li je zaista građansko vaspitanje u prednosti u odnosu na veronauku? O tome razgovaramo sa đakonom Stevanom Jovanovićem, koji je ujedno i veroučitelj, a uključit ćemo i bivšeg ministra prosvete Srđana Verbića. Dobro jutro, gospodine Jovanović. Dobro jutro. Gospodine Verbiću, jel se čujemo? Čujemo se. Hvala. Hvala lepo. Gospodine, da li veroučitelju, da li kako da vas oslovljamo? Pa ja sam bio veroučitelj do 1. septembra prošle godine, 2021. godine. Sada radim u odboru za versku nastavu Arhiepiskopije Beogradsko Karlovačke, ali negde sebe još uvek smatram kao nastavnika i profesora. Kažete nam, odakle patrijarhu ove informacije? Ja ne mogu da vam kažem tačno koje oni odakle dobiju informacije. Mi smo mogu da pretpostavim. Mi smo tih dana dobijali izvesne dopise. Ja sam do njih dolazio po službenoj dužnosti od manjinskih crkava i verskih zajednica u Srbiji da su njihova deca obeshrabrena. Na primjer, imate situaciju u Zemunu, imate nekoliko hiljada Hrvata. Nemate ni jedan čas katoličkog veronauka. Njima je poslata poruka, nema vas dovoljno. Što je strašno i obeshrabrujuće krajnje. Dakle, ja mogu samo da pretpostavim, zaista ne znam koje su navodi koji su došli do ove patrijarha. Mi smo dobili kao Kancelarija za versku nastavu u Beogradu naređenje od Kancelarije Sinoda, kao i sve druge eparhije, da saznamo preko naših veroučitelja da li su ove navodi tačni. Mi ćemo u Beogradu do petka imati konačne podatke, ali ja već sada mogu da vam kažem da navodi jesu tačni. Postoje brojne nepravilnosti, ali se ne tiču samo prava dece da izaberu versku nastavu. Ovde, mislim, malo je i izjava pogrešno interpretirana. Reč je o tome da se deci suspreže pravo da izaberu bilo građansko, bilo versku nastavu. E sad, možda je pravo pitanje zašto do toga dolazi. I ako mi date malo vremena, ja mogu da objasnim. Ako ne, možemo da uključimo prvo... Da, da uključimo... Pa naravno, da bi smo imali neki dijalog. Da, naravno, naravno. Gospodine Verbiću, kada ste vi bili ministar, nije bilo ovakvih problema. Sada čujemo od gospodina Jovanovića da on zna za slučajeve kad su druge verske zajednice u pitanju, ne Srpska pravoslavna crkva, ali tehnološki, tehnički, kako to mogu škole, direktori da uskrate roditeljima pravo da izaberu jedno ili drugo? Dobro jutro još jednom svima. Ne bih rekao da se takve stvari nisu dešavale i ranije. Prosto imamo situacije kada nedostaje učenika ili za veronauku ili za građansko. Imamo jasna pravila koliko treba da bude učenik u odeljenju. Ne iz razloga zato što neko ne želi da drži nastavu, već zato što da bi postojalo odeljenje, da bi neki nastavnik dobio platu, on mora da ima normu učenika. I to su kruta pravila koje nameću financije, naravno, i koje se odnose na sve predmete. Dakle, i u srednjim stručnim školama za izborne predmete, ako nema dovoljno zainteresovanih učenika, onda tog predmeta i nema. I to je... Tako su plaćeni. Način finansiranja nastavnika je takav. Dakle, po odeljenju. Po odeljenju mora da ima minimum đaka. Mi smo imali takve slične probleme, baš ovo što kaže kolega, da kod različitih verskih zajednica, kod islamske, imali smo dve priznate koje se međusobno nisu priznavale, dakle, barem u mom mandatu, gde je bilo ne samo pitanje ko će držati islamski veronauk i da li će biti dovoljno, nego da li će biti podeljeno na pravi način tako da islamske zajednice međusobno
ne krenu u bitku preko medija zašto je neko meni uzeo toliko učenika, zašto je nama uskraćeno. Tako da ne bih rekao da je ovo nova priča, ali isto tako ne bih ni rekao da je ovo nešto neuobičajeno. Direktori škola i treba da utiču na svoje učenike, pre svega savetom. Oni najbolje znaju šta imaju u školi, ko drži kakvu nastavu, kakvi su uslovi. Prema tome, ako za neki izborni predmet ili za neki program preporuče da se možda ne uzima ili da bi bolje bilo uzeti neki drugi, verovatno imaju razlog za to. Dakle, oni najbolje znaju. Ne verujem da oni pričaju na pamet. Gospodine Verbiću, pre svega dobro jutro. Dobro jutro vam želim i od mene. Vi ste bili u vladi 2016. godine kada se u medijima stvorila na neki način određena bura. Pored ostalo ste predložili, evo da budem precizan, da se učenje veronauke i građanskog sa 12 smanji na 4 godine. Da, tako je, da. Znate šta, mi imamo običaj koji traje već prilično dugo, više od 20 godina, da uvodimo predmete u škole, a da ne obezbedimo ko će to da predaje. I izgleda kao da je najlakše promeniti naziv predmeta i promeniti program šta će tu da se predaje, a da pritom nema nastavnika dovoljno kompetentnih ljudi koji bi to preuzeli. Rekli ste i da su deca preopterećena. Ona su opterećena otprilike do onog maksimuma koji je zakonom predviđen. Tako da ne možemo da kažu da su preopterećene. Imaju tačno onoliko koliko treba. Ali bi možda trebalo da imaju i neke druge aktivnosti. Bilo bi jako dobro kad bi bilo više van nastavnih aktivnosti koje bi se realizovali u školi, kada bi nastavnici imali 40-časovnu radnu nedelju, pa da se onda zna koliko vremena odlazi na sekcije, na izlete, na individualni rad, da oni prave neke školske novine itd. Dakle, sve bi to bilo jako dobro, ali nastavnici su plaćeni po broju časova, ti časovi su popunjeni do kraja da bi svi imali maksimalnu platu i onda se to, tu imamo status quo koji se ne menja, a niko ne da nikom da mu uzme čas. Svaki put kad se desi da neko pređe na drugu stranu, odmah je to strašno. A bilo bi i te kako smisleno razmisliti koje su to još aktivnosti koje bismo mogli da uvedemo ako bismo smanjili broj časova za koje procenimo da nam nisu efektivni. Dakle, da ne dobijamo, da se vratimo malo, ne dobijaju ono što bi trebalo da dobijaju. Da se vratimo našem gostu u studiju. Vi ste potvrdili, odnosno bivši ministar je potvrdio da je broj taj koji je, kako da kažem, izvor problema očigledno i tad bio i sada, a sad se ovo diglo na ovaj nivo očigledno zbog izjave nego izjava, odnosno načina koji su pravila koje je ministarstvo uvelo u poslednje dve godine je dovelo direktora u nemoguću poziciju da formiraju raspored i praktično moraju da susprižu prava dece da izaberu ovaj ili onaj predmet i pogotovo da promene u toku izbornog ciklusa, zato što im to strašno komplikuje ponovo formiranje grupe. Znate, kad neko je izabrao građansko ili veronauku u prvom razredu srednje škole, iako po zakonu ima pravo da promeni. Jednom. Nekada je bilo svake godine. Verujte, ja sam radio u školi kada je bilo svake godine, što ja mislim da je bilo najbolje jer poštuje pravo deteta. Ja sam svake godine predstavljao šta ćemo raditi naredne godine i smatrao sam da je to na izvestan način i poštovanje njihovog dostojanstva. Znači, neko ima pravo da ga ne zanima istorija crkve. Ali ga, recimo, zanima u četvrtoj godini kad se bavimo odnosom filosofije i nauke. On kaže, meni je interesantnije da idem na građansku u trećoj, doću ponovo profesoru u četvrtoj. Međutim, oni su iz nekog razloga promenili jednostranim odlukama, to moram da kažem, bez ikakve konsultacije, bez ikakve analize. Mi od 2010. i 2012. godine nikakvo istraživanje nemamo.
ministarstvo je promijenilo pravila za formiranje grupa. Prvo pravilo koje je uvela vlada Zorana Đinđića je bila najbolje moguće rešenje. Odeljenje se deli na grupu za građansku i grupu za versku nastavu bez obzira na broj đaka. Nastavni planovi i programi su tada napravljeni za relativno male grupe. I to se pokazalo kao jako dobro jer to su dva vaspitna predmeta, gospodo. Vaspitni predmeti zahtevaju rad u malim grupama. To nije predmet kao geografija gde ćete vi govoriti o činjenicama, ne znam, o nekom reuzu i sve jedno da će slušati 5, 15 ili 50 ljudi. Vaspitni predmeti zahtevaju neposredniji rad sa decom. Zahtevaju da se deca otvore. Da bi se, mi se ne otvaramo kada nam je nepoznata sredina. Zamislite decu kada im stalno mešate grupe. Kada su grupe fluidne. Tome da se deca otvore. Kako da ne? To sad nije tema. Tema sad, znam da nije nešto tema. Drugo. Čisto... Kako da ne? Ja sam, zbog toga što sam bio uspešan nastavnik, bio i odeljenski starešina i vođa tima za pojačan vaspitni rad. Dakle, nije, ali to sad nije tema. Sad je tema onda kako dolazi do... Šta je došlo dotle da jednostavno da imamo takav problem da je na kraju Patrijarh morao da ovaj reaguje. Dakle, jednostavnim odlukama Ministarstva prosvete, bez ikakvih analiza, bez konsultacija sa tradicionalnim crkvama i vjerskim zajednicama, bez konsultacijama sa asocijacijom nastavnika građanskog vaspitanja, oni su uveli minimalan broj đaka koji, da bi priznali grupu. Time su direktno pogodili manjinske tradicionalne crkve i vjerske zajednice. Šta to znači kad vi kažete, recimo, petorici Jevreja nema vas dovoljno? Ili, ne znam, nemate nijedan čas katoličkog veronauka u ovoj zemlji, gdje imate nekoliko hiljada Hrvata. Mislim, to su strašne stvari. Znate, mi kao društvo pokušamo da se otvorimo za sve manjine, a kada su u pitanju verske manjine, tu su prilično zatvoreni. I sad šta se dešava? Stvar postaje gora time što vremenom ministarstvo počinje da podiže lestvicu i dodatno komplikuje direktorima način na koji moraju da formiraju grupu. Povećava broj. Minimalni broj. Posljednje dve godine su nam dali, odnosno direktorima su dali uputstvo da bi se priznala grupa mora da bude 30 učenika u grupi. Potpuno ne vodeći računa, tu su se direktori žalili. Ja znam, ja sam u nastavi 12 godina. Direktori su se žalili, ljudi, mi ne možemo da vas ostavimo u rasporedu. Jer ja ako moram da ovo deljenje rascepkam na 4 grupe, da bi popunio one 4 grupe, kako ću to da uklopim u raspored? I onda imate situaciju da je praktično, u praksi, verska nastava i građansko vaspitanje su izbačeni iz redovne nastave, bez ikakvih konsultacija. Formirane su grupe tako velike, koje praktično onemogućavaju da se ostvare obrazovno-vaspitni ciljevi tih predmeta. Dakle, to je apsolutno, kako bih rekao, to... M su ove druge manje verske zajednice... Pogođene, M su inače kvalitet... koji inače treba da se radi na ovaj njemu. To možemo, gospodin Verbić, ja odmah da se složim. To je oblast koja je, nažalost, deregulisana. Mi jedino što tražimo, apelovali smo i prošle godine, kada je bila konferencija međunarodna po 20 godina odvraćanja verske nastave, ljudi, molimo vas, sedite i uredite. I samo još jednu stvar da kažem. Treba da pođemo od činjenice da je verska nastava u Srbiji konfesionalna. I to možda ne treba da ulazimo u ideološke rasprave. Niti sam ja versku nastavu vratio u škole, niti će gospodin Verbić izbaciti. To je izvesno. Znači da se lišimo ideoloških rasprava. Ona je konfesionalna. To u prevodu znači da nadzor nad nastavnim planovima, programima, udžbenicima i listama imaju verske zajednice. Drugim rečima, verske zajednice ostvaruju versku nastavu u saradnji sa ministarstvom. I to je primjer u svim evropskim državama koji imaju konfesionalnu versku nastavu. Kod nas se ta saradnja ostvari u jednom telu gde sede predstavnici tradicionalne crkve i verske zajednice, predstavnici ministarstva prosvete, koji se zove Komisija za versku nastavu. To je vladino telo. Ono ne funkcioniše već 3 ili 4 godine. Hvala vam. Vraćamo se bivšem ministru. Gospodine Verbiću, Patrijarh je pomenuo, odnosno najavio na neki način nešto što je do sada bilo neobičajno i u javnosti je naišlo na priličan odjek. Društvene mreže su se usijele i tako dalje. Da će se konsultovati o tome sa svojim saradnicima, da li da se objave javno imena direktora i škola koje praktično, kako kaže, prisiljavaju učenike na veronauku. Kako je vaše mišljenje o tome? Na građansko. Ja prvo nisam sasvim siguran da je ovo Patrijarhova izjava. Patrijarh je imao u poslednje vreme mnogo stvari, mnogo izjava koje bi
i te kako trebalo pohvaliti i koji idu ka toleranciji. Sada odjednom jedna izjava koja potiče na to da se stvari rešavaju van institucija, da se preskaču instance, da sada odjednom preko medija vršimo pritisak na nastavnike i direktore, prosto nije mnogo autentično, ali pretpostavimo da zaista jeste tako i da postoji diskusija na tu temu. Meni to samo govori da imamo u školama program gde se zaista ne poštuju institucije sistema. Ne pita se, dakle, kada je u pitanju izbor veroučitelja, kada je u pitanju izbor programa, udžbenika i tako dalje, ne pita se ništa škola, ne pita se Zavod za unapređivanje obrazovanja, prosvetni savet. To su sve odluke koje na predlog Komisije za versku nastavu dolaze direktno na sto ministra koji to treba da potpiše. Gospodine Verbiću, izvolite. Odmah na najviši mogući nivo i onda je pred ministrom samo da potpiše ili da ne potpiše. Ako ne potpiše, onda je to političko pitanje. Dakle, zašto sada jedan ministar smeta, a sa druge strane su različite verske zajednice, odnosno sve verske zajednice se složile da to bude problem. Dakle, gospodine Verbiću, samo da vas prekinem za sekund. Gospodin Jovanović smatra da ima drugačije mišljenje. Pa ne, to je stvar vrlo jednostavna. Znači, Komisija za versku nastavu, dakle, koju čine predstavnici tradicionalne crkve i verske zajednice s jedne strane, predstavnici Ministarstva prosvete sa druge strane i predstavnici Kancelarije za odnose sa verama, sad to je organ vlade koji se bavi odnosima sa tradicionalne crkve i verskim zajednicama, oni sedi i dogovaraju. Stvar je tu vrlo jednostavna. Mi imamo ciljeve obrazovanja i vaspitanja. To je vrlo prosta stvar. Sa čim se niste složili? Dakle, sa procedurom. Znači, nije tačno. Svaki ministar ima pravo da vrati. Mi ne možemo nijedan udžbenik da odštampamo. Ne može nastavni plan i program da prođe ukoliko ga ne odobri. Mi ne možemo da ga predamo ministarstvu ako ne ispoštujemo standard. To je rekao gospodin Verbić. Može da potpiše ili da ne potpiše. Tako je. On ima pravo da kaže, ljudi, ovo nije dobro. Naprimjer, da kaže, niste ispoštovali standarde, niste u skladu sa ciljevima obrazovanja i vaspitanja. Šta se dešava u tom slučaju? Da li neki ministar to koristi ili ne koristi, to stvarno ja time ne mogu da se bavim. Ali hoću da kažem da postoje vrlo jasni mehanizmi, da ne ulazimo sada, ne znam da li ovaj ministar ove vlade jeste, onaj nije. Dakle, procedura je vrlo jasna. Ministar ima ingerencije i saradnja je nešto što obavezuje niko u ovoj javnosti da ne misli da tradicionalne crkve i verske zajednice mogu da nešto i pade na pamet. Stvar je vrlo jednostavno. One su dužne da sarađuju sa ministarstvom, dužne po zakonu da sarađuju sa ministarstvom prosvete i ne mogu ništa da proguraju ako ministar prosvete ne radi svoj posao. To je onda stvar gde neki drugi organi treba da se time bavaju. Da se vratimo gospodinu Verbiću. Gospodine Verbiću, da li smatrate... Da odgovori na... Da, na repliku, da, praktično. Izvolite. Da. Dakle, prepoznajte šta je ostalo od sistema tu. Ako bilo koji od tih dokumenata ide direktno na potpis ministru, ako tu imate 3000 veroučitelja, dakle spisak gde imate samo imena i mesto odakle su, dakle bez ikakvih dodatnih informacija. To je čak i jedan veliki rizik koji se stavlja na teret ministra. Dakle, ne može ministar da zna sada za svakog od tih ljudi da li zaista ispunjava sve uslove, čak i ne sve uslove, već da li neki od njih imaju kriminalni dosije. Dakle, ja sam imao u svom mandatu slučaj da se jedan veroučitelj poginuo u Siriji na strani Islamske države.
Razumeli smo, razumeli smo. Razumeli smo, morat ćemo da završimo. Nažalost, nekako smo... Nismo dali koga pustiti. Da, da. Udaljili smo se od onog što je izazvalo buru javnosti, jer to su spiskovi. Stekao se utisak da Patrijarh optužuje neke direktore škola da favorizuju građansko vaspitanje i destimulišu veronauku, a sad čujemo da je problem... Sada je tu vrlo jednostavno. I znamo da 34% samo dece ide na građansko. Nije to samo. Ja bih rekao da u našoj zemlji... A dobro, dve trećine je na veronauci. Prilično za neke stvari onako i zatvorena. Mislim da je to sasvim u redu, sasvim dobar procenat. Da, da, 66% đaka u Srbiji sluša versku. U svakom slučaju. Ovo samo da kažem, molim vas, kada je reč o listi nastavnika verske nastave, samo da znate. Nastavnik verske nastave ne može da bude niko ko nije prošao sve provere kao i drugi nastavnici svih drugih predmeta, plus mora da ima blagoslov od svoje tradicionalne crkve verske zajednice. Hvala vam puno, Veroviću Jovanoviću, zahvaljujemo se i gospodinu bivšem ministru Verbiću.